Planinarsko društvo Vis već 13. godinu za redom organizuje tokom godine dve šetnje u cilju promocije zdravih stilova života. Jedna akcija realizuje se u proleće, dok je jesenja, koja je masovnija, ove godine u subotu 14. septembra u 9 časova. Predsjednica Planinarskog društva Vis Verica Vasiljević zahvalila je opštinskom rukovodstvu koje je i ove godine podržalo akciju. Zadovoljstvo mi je da najavim, evo već 13. godina za redom, jednu lepu manifestaciju koje Planinarsko društvo Vis organizuje pod pokroviteljstvom gradske opštine Lazarevac i Saveza sportova Lazarevac. To je naša tradicionalna manifestacija i planinarska akcija Šetajmo za zdravlje u susret jeseni. Opšte je poznato da mi imamo dve akcije, jednu prolećnu i jesenju, ali ova jesenja je, da kažemo, sa većom tradicijom i ovako sa početkom septembra gledamo da naše sugrađane, a pogotovo mališane, da će osnovci i srednjoškolce izvedemo jedan lepi izlet u okolini naše opet prelepe opštine Lazarevac, znači da vide Lazarevac iz jedne druge perspektive. Naša ova manifestacija se obično održavala krajem septembra, početkom oktobra. Ovo je drugi put zaredom da smo je pomerili sredinom septembra iz razloga što smo želeli da se pridružimo i da se odazovemo pozivu Planinarskog saveza Srbije iz prostog razloga što je 14. septembar dan pešačenja i u celoj Srbiji će na taj dan biti obeležen taj da kažemo događaj, tako da i Lazarevac i naše planinarsko društvo podržava tu manifestaciju, ne samo znači gradska opština i planinarsko društvo, već da kažemo Ministarstvo za sport i omladinu, Ministarstvo za prosvetu je podržalo ovu manifestaciju i ovu aktivnost da jednostavno prvenstveno znači mališani, osnovci, srednjoškolci pogledaju i upoznaju jednu vrstu sporta, to je planinarenje. Sad Lazarevac nema baš da kažemo nekih velikih planina u okruženju, ali smo ponosni sa našim Visom po kome je i naše planinarsko društvo i dobilo ime. Tako da, evo, pozivam ovom prilikom sve naše sugrađane i mališane da se pridruže nama 14. septembra. Želja lazarevačkih planinara je da ovim akcijama podstaknu šetnju, izletništvo kao vid odmora i relaksacije kod svih kategorija stanovništva koji se ne bavi fizičkim aktivnostima i da im se na taj način pokaže deo prirodnih lepota koje se nalazi u neposrednoj blizini grada. Predsjednik opštine Bojan Sinđelić pohvalio je rad planinarskog društva Vis, ali i svih nastavnika fizičkog vaspitanja u Lazarevcu koji se trude da naše najmlađe sugrađane podstaknu da se bave sportom. Ja bih pre svega želeo da pohvalim rad planinarskog društva Vis. Ono što je naša obaveza nas iz opštine je da pomognemo koliko god je to moguće ovakve i slične akcije pre svega preko našeg saveta za sport, gde im se ja isto ovom prilikom zahvaljujem na njihovom predanom radu i svakako sve profesore fizičkog vaspitanja na teritoriji opštine Lazarevac koji su neki manje, neki više uključeni u ovakve i slične akcije. Znači, cilj je da što više mladih dođe da se upozna sa lepotama naših krajeva, naše opštine i da steknu naviku da što više šetaju, da se što više bave jednim zdravim načinom života, takođe i sportom. I ovo je već postalo tradicionalno, ovo je 13. šetnja, da tako kažem, tako da apsolutno moj poziv svim građanima opštine Lazarevac, bez obzira koji su godina, znači i stari i mladi, i svi izađimo taj dan, pretpostavljamo da će taj dan biti lepo vreme, zašto malo ne prošetati, upoznati se sa našim lepim stazama koje ćemo, evo, obavezujemo se da ćemo ih još lepše i bolje urediti, da ćemo ih i staviti na sajt opštine, da ljudi nekada individualno mogu da šetaju, a ne samo kada su ovakve i slične manifestacije. Time ćemo svakako unaprediti jednu politiku zdravog načina života i naši mladi će svakako se baviti u budućnosti sportom, bez obzira koji je sport u pitanju, ali voditi jedan zdrav način života u mladosti znači da ćete odrasti u jednog
zdravog čoveka koji će sigurno doprinositi razvoju društva u budućnosti. Akcija je ove godine namenjena za sve od 7 do 97 godina. U zavisnosti od fizičke spremnosti, šetnja će biti podeljena u 4 staze. Staza Poletarac duga je oko 8 km, junior oko 11,5, Lazarevački vidici 16,5 km i najduža od oko 24 km je staza Šančevima Kolubarske bitke. Akcija se odigrava na istim terenima kao i svake godine i prosto su to već nekima i poznate staze. Imamo ih obeležene po celom ovom kraju. U suštini se radi o 4 staze koje su prstanasto oko Lazarevca orijentisane tako da se polazi sa istog mesta odavde ispred opštine. Polazi se u 9 sati, ali okupljanje mora biti ranije, negde oko 8, najkasnije do pola 9 da bi se evidentirali svi učesnici. 4 staze na koje se ide, prva je Poletarac, tako smo je nazvali, namenjena je to prvenstveno slabijima, iako je moto akcije od 7 do 97 godina, u svakom slučaju pozvani su svi, ali prvenstvo dajemo, da kažem, deci, tako da smo gledali da prva staza bude izvodljiva i za one najmlađe. Znači, negde crkva odavde opština, crkva u Drenu, tu jedan mali krug po prirodi koji je iza negde kilometar dva i onda se oni vraćaju nazad, to je negde oko 7-8 kilometara, najviše, uz dosta pauza i razvučeno na jedno 3-4 sata ukupnog, da kažem, hoda. Znači, pola je odmaranje, pola je praktično hod. Sljedeća staza, odnosno grupa koja se opredeli za dužu stazu, ide dalje prema Drenu. Pored Drenjanskog groblja, u zaleđini škole u Drenu, dolazi do škole i tu se pravi jedna veća pauza. Odatle se, ta staza je staza junior, vraća se prema Lazarevcu i negde otprilike 10-11 km je dugačka. Ona ima nešto veću visinsku razliku, namenjene za starije i nešto malo, da kažem, izdržljivije. Sljedeća grupa koja se opredeli, znači, za dužu stazu, ide na ono što odavde vidimo kao horizont iznad Lazarevca prema Stubičkom visu, praktično ide brdom Kremenica, zatim do Stubičkog visa i tu se preko Lukavice vraća prema Lazarevcu, to je negde 16-17 km. I najduža staza se odvaja u blizini Stubičkog visa, ide dalje prema Obrenovim livadama i negde u Šušnjaru se vraća prema Lazarevcu, to je cirka negde 22 do 24 u ovog puta predviđenoj varijanti. Jako je bitno da svaki učesnik, bio on dete ili odrasli, a pogotovo napominjem odraslima i zbog dece naravno, da se odaberaju adekvatne staze spram fizičkog stanja, zdravlja, kondicije i uopšte mogućnosti, jer to na neki način svak mora da odredi prema sebi, jer to organizator prosto ne zna i zato dajemo ovoliko, da kažem, informacija. Ono što je bitno, svi zdravi ljudi svaku od ovih staza mogu da izdrže. Samo je pitanje uloženog napora i vremena, ali u svakom slučaju svak mora poznavati sebe da se negde ne bi preforsirao spram svog zdravstvenog stanja i svojih mogućnosti. Ono što je jako bitno za decu, da, pogotovo za decu da se spreme, naravno i za odrasle, vodiči svake od ovih staza su posebno obezbeđeni od strane plenarskog društva. Staze su obeležene. Dobit će svi učesničke kartone na kojima je i karta cele ove staze, tako da je mogu koristiti u toku godine. Ali iza toga je jako bitno da napomenuti, znači ovo nije manifestacija takmičarskog karaktera, ide se u organizovanoj grupi. Ono što je posebno važno za decu, režim kretanja, znači, mora biti takav da se ne sme ići ispred onog prvog, a ne sme se ostati ni za onog zadnjeg. Znači, neki vid discipline u grupi je naravno jako bitan da se prosto ne bi izgubili, jer ipak kad se odvojimo od grada nije baš naivno ostati potpuno sam i o tome ćemo brinuti zajedno, ali znači, ta sloboda izbora kad se krene sa grupom pa ću ja sad izađem ovde ili onda, izvodljiva je samo u slučaju ako se javi vodiču u dogovoru sa vodičem ili s nekim odraslim ko se tu bude našao. Ono zbog čega ovo ovoliko godina uporno organizujemo, jako je teško, ali je mnogo važno da decu odvojimo od prirode, da odvojimo decu od telefona i da je odvojimo u prirodu od onoga što sada imaju pored sebe. A oni imaju društvene mreže i imaju televizore i kompjutere. Sve to sastavni deo savremenog života. Ali šta god se dalje udešavalo u životu, deca ne mogu da virtualno rešavaju to kao što rešavaju u tom slučaju, već realno. A to realno, ono stvarno će im se desiti samo na ovakvim manifestacijama i tu će moći da nauče kako drugu da pomognu, kako da ponesu ili ne ponesu čašicu vode ili da stave na leđa više ili manje terete, da nauče
ono što je realan život u prirodi koji se svakom od nas dešava i na radnom mestu i ne daj Bože u nekim nedaćama, katastrofama i tako dalje, jer život je takav, to sve nanosi. Mi naše mlade moramo spremati za takve stvari i nadam se da će roditelji posticati decu, ne sputavati ih, deca su hrabra i jaka i mogu da izdrže mnogo, a bit će im jako lepo da budu u situaciji da nekome pomognu, da ustupe možda hranu, da ustupe vodu, da osete kojim je dobar drug, da budu iskusni i jači posle toga i oni se, verujte, osjećaju mnogo moćnijima i hvale se kako su otišli na neku stazu više. Uvek preporučimo, recimo za uzrast od do četvrtog razreda 8 km maksimum ili do osmog razreda 10 ili 12, oni svi idu na onu iznad, gore. I na kraju uvek smo imali preko 60-70 onih koji dobrovoljno, bez obzira na uzrast, idu čak i na ovu od 22 km. Ne možemo ove najmlađe da vratimo. Naša deca su jaka i hrabra, samo ih treba pustiti i zamolio bih roditelje da ih podrže u tome, da kroz malo, da kažem, nekog obzira, malo pripreme, da im pomognu u tome, bit će to sve sjajno, lepo i izgled za pamćenje. Tokom šetnje planinarsko društvo Vis obezbedit će redari i vodiča, dežuraće i pasivna služba Doma zdravlja. Organizatori podvlače da učesnici staze izaberu prema svojoj psihofizičkoj spremnosti i da tog dana obavezno ponesu vodu, sendviče, preslaku i adekvatnu obuću.